Meni je zaista puno srce što konačno vidim punu salu dece nakon ovolike pauze kada smo bili ograničeni ili da nismo mogli da primimo punu salu ili da uopšte nismo ni mogli da, organizujemo predstave, tako da sam ja danas možda i najsrećniji čovjek u Zaječaru. Evo nas pred početkom 12. festivala pozorišta za decu Zaječar. Ja sam na ovom pozorištu od početka, dakle od prvog festivala i ponosan sam što mogu da gledam kako ovaj festival raste uz sve probleme i nedaće koje smo imali u prethodnih nekoliko godina. Pripremili smo za vas jedan petodnevni program u kome ćemo videti, pored pozorišta Boško Buha, koje je večeras prvi put na ovom festivalu i što jako sam ponosan zbog toga što su i oni večeras ovde. Zatim ćemo videti pozorište Lutaka Niš, Kruševačko pozorište, Narodno pozorište Priština, Centar za kulturu Požarevac u pratećem programu i premijeru naše predstave u petak za zatvaranje u čast nagrađenih. I drago mi je što će ova sala biti puna ovih 5 dana i što će tih 5 dana Zaječar biti prestonica kulture za decu.